nogometno pitanje je, da li ovako prepoznajete igrača na slici? Možete mi pokazati kogod hoćete. Da. Jedino Luku Modrića ću prepoznati. Ništa drugo. I onog što je umro, onaj, kak se zvao, Maradona. Ovaj? Roko Pukštas. Da. Marko Livaja. Ne, Dinamo isto, nemam pojma. Okej. Ne znam. Ne. Ovo je poznat. Ništa? Okej, ništa. Ništa, da je Modrić poznala bi ga. Hvala. Pojma nema. Okej. Ku. Ovo je Klenović. Pojma nema. Puštost. Buštost. Macron. Okej. Livaja. Okej. Svaka čast.